Eto, dragi naši. Eto nas u nastavljanju, odnosno pospremanja stvari. Tako je. Sad ćete, malo ste prije gledali dok sam čistila jedan ormar, sad ćete vidjeti kako pospremamo drugi ormar stvari. Tako je. Tu su već stvari složene. Tako je. I treba ih samo staviti na najmanje moguće usko, jer su police strašno uske, a treba čim više stvari stati unutra. Tako. A to je naime tako zato što se, to je zapravo jedan veliki ormar sve bio, ali kak je bio 2020. potres, nama je zdrmao potres taj ormar i to se sve raspalo. I sad moram trpati robu kada znam i umijem, odnosno spremati. Neke su stvari malo izgužvanije, ali onda ih moram peglit, ali dobro, to nije toliko problematično. Eto, ukratko zašto spremam tak na usko i na male prostore više robe. Ništa, uglavnom ja sam ukratko ljudima rekla zašto moram sad na takav način spremati robu, zašto ne mogu drugačije. Bože moj. To je nekad možda malo i pogužvana roba, ali nažalost je tako kako je. Moramo se snaći. Sam. Kaj, ti ja pomogne mogu? A zapravo bi mogu zatvoriti vrata i mogla bi se jedan ući potpuno. Kaj ćeš tu i sad sve? A ništa, sad ovo nije toliko puno, pa mogu ovoga, mogu sama, nije ovaj. A ko ćeš sa ovom, kaj ovo, to ime kuće? Stolnjak tamo gdje idu stolnjaci. A gdje ćete idu? Ovo je tamo, odmah, za kreveta. Onda ćemo pomeriti, pa kada? Završimo. Pa čekaj, posteljina, gdje vidi? Posteljina, jedan dio u ovaj, gore skroz, drugi dio u onaj tamo. I treći dio gore. A za to bi... A po njegovu reakciju, Da. Postavljujem, predstavljamo sve na jednu stranu. Ne, ne, neće stat, puknut će police. Ovo je preteško, ovo su te većinom jorganske navlake za braći krevet. Dobro, a kaj onda ovo? Budemo složili, moram tamo malo presložiti postavljinu. Pa budemo tamo složili. A čekaj onda, ovo ti je plasta, to se možeš imati onda tu. Ovo je jastuk. Dobro, jastuk, nešto. Onda ovo ti je isto jasno. Čekaj prvo da ove niže police sredim da sad ne... Da. Još da kažeš, snimljava jer sam dobar ručak skupio. Mhm. Ono, pila tijesta od jedna časa. Da. Ovo je do pranja. Pranje, kroz gosto granje. I tako. Ovako tu. Da, čekaj, ja ću ipak. Kaj? Kaj ćeš se penjati? Ne budem se penjala, nego sjela. I kaj ćeš baciti moj man? On bi se mi stavila. Što ide, trebam... Sad slažem ove niže police, zato sjedim. Čekaj.
ili neki slažiš poput jednog. Micka, kad već slažiš, Micka. Ovo ti je... Pidžama. Pidžama. Tako? A ovo su ti neki šos, plaćiš, ovi. Isto jedan dio pidžame. Samo ne znam kakva je to bila gornica. A ne, nisu to, to su hlače za, vanjske hlače za nošenje. Pa rekao sam da je to nešto, jesu neke hlače ti kaš, evo da mi... No nisam skužila... Da. A dobro, danas su ta, i tako ih ima i pijama i svega pa onda... Možeš i u ljeti ih pojati te pijama. Tako sve nešto. Samo kad se ne vidjela. Okej, okay, ne mraš u kameru. Pa mislim da mi. Da se izražavati. Relativno. Tak je. Ne govorim ništa nije. Pa ovo... dobro, da, ali... Da. Eto ga. Kao što vidite, studnica može raditi sjedečki. Lijepo slagati robu. A ne, one bokte ne mogu nikdje pa se izlažavaju na krevetu kada su. A čuj, zavisi, ako je ženi pripisana u mirovanje, strogo onda mora, onda mora tako biti. Ja bi isto tako da je meni pripisano. Pa ja ću ti prepisati. Ne radi ništa i pravi. Ja ću ti prepisati, ne radi ništa. Ha ha ha. Hehehe. Duhovito, jako. A, ne znam da je duhovito, ali nije. Ali kaži. Audio Hub preview. Kaj? Niš. Kaj sam sad rekao niš? Niš. Da. Jed kako je muž stoji u svoju suprugu i pomaža i... Ovo je stonak. Stonak ne je tu nego tamo. Rijetko koji muž stoji u ženu i pomaže i slaga tiš. Svi može mi neki vele, joj ženu, to je tvoj dio posla. Ja tu bacim. Vrlo što mi je, šta? Pa ne, bio si ga samo sad odvojio dok si to ono, dok je stajao na stolici. Rekli smo ga da ćemo ga platiti kad budemo išli. Nekamo. Ono će da ovdje to ne budemo. Ovo je nekak bilo moj. Sada tu ljepše diše. Ovo je što? To je stono, što sam ti rekao da ide tamo među stonu. Dobro, čekamo. Da ga mislim. Ovo je ljeti. Ovo je harina za ljetom. Ali samo mislim da meni neće biti ta harina dobra. Zato što ima tanke naravnice. O,
ova postina ti vala ide tu gore. Čekaj malo, to se sve ne budeš. Prvo da složim ovu sitnu robu i onda ću se dići po sredini gore složiš šta trebam. Ovo može ići u pranje. Dobro. Ovo ti je... Ovo su to igrače. Pa mislim da mi negdje u sredi. Pa bude ti tamo u sredi lavone armar. Ovo su moje treće. Ovo ti je sve čisto. Da, su ušle nekak nekak. Ja ne znam, ja sam sve to kada je bilo čisto, to sam sve... Da se zna da bolit. Da, da, čisto se osjećam, ali nisam osjećam. Ali mašina jako slabo nekad tere, pa imam osjećaj da je ovoga... Ne znam, lijepo. Ovo, ovo ti čeka vešno. Sve ti je tu, ovo je čisto, to ovo ti tu ti je sve čisto. Aha, dobro. Ne imaš kaj je stavio. Ovo ću samo složiti. Da, složiti. Aha, to je ono što se zasušilo u boravku pa smo... A da. Samo makli. Da, jasno, samo makli iz kreve. Spavačite dobro, a nakon ne sliče. Na kupi pitija, uopće nije problem. Uopće nije problem, jer su tebi neke kupi nožo kada izgledaš. Daleko od toga. Sada idemo ovo izvaditi, onda se više ništa ne može staviti. A kaj si ti svaki put zvoniš gore? Special. Čega je to, taj šal bio zaštitni znak u 4. mjesecu, 2006. godine, u Puli. To je bio susret Hrvatske katoličke mladeži. Mislim da čak prvi na kojim sam bila. To sam, mislim sa župom išla. To je zbor mladi spomišnje. Kao, ima se to. Dobre. Zanimljivo kako je. Sam mislila da neće biti ništa od nje. A zapravo je dosta. Mislim da sam to pila kupila u Maxi Novo jedne godine. Već ga imam ja dosta dugo. Audio Hub preview. Imamo to, više se mislim još. A kaj ti je? Kaj ću snimati? Ma guma se nabira, ali to ne mogu. Sada momentalno ništa. S tim. To je tako ljetno. Neću se... To ti je sve
Složio si, nije se kak je samo bila onak stavljena, evo tako. Evo ti gledat ću lakše. Ala, a je podjelena. Ništa, to ide u krpe. To ide u krpe, a baš sam pomislila da će to nešto od toga biti. Jesu ovo trajce ili štrompe? H&M. Ovo su mislim trajce. Kaj to? Da sada tu? Čekaj, sad još ovo ostalo što je ostalo, to spremim. Čekaj malo, još nisam. Vidiš da još imam tu robe. Ali, ovo će sve ovo. Pa dobro, da. To ću staviti. Jer mi sve tamo ne stane sve. Dobro. A onda ću dio staviti na tepu. Ovo ti je moja majica. Dobro. Ovo je moja majica. Pa dobro, mogu... Moje gače. Moja majica. Moje gače. Onda je moja majica. Moje hlače. Ovo je tvoje. Čarape. Mislim, bud mi stavila sa tu negdje, ali mislim da jesu. To je ova jedna čarapa. Mislim da bi ja... Čekaj, bi se da ne... Ništa! Evo jedna stopalica koja je sa... Koja mora ići opet u pranje. Da. Ili malo obrisala pod. Tako. Sad ćemo napraviti. To je to. To smo razrešili, ja mislim. Više manje. Višak i manjak.
tipo emoide. Perfetto. Ok. Ja izbacit. To je to. Kaj ti tamo? Ja sam još u sobi. Da, iza vrata.
nego 20 sati morala ispasti, jel' tako? A niš. Možda oči, ja sam, pa možeš ući, mislim, nisam na vratima. Ovo se samo... Ovo ipak mora tamo ići. Tako. Riješeno. E sad, ovaj možeš odgurat tabure tamo u kutovi. I šta tu? Kolo, kolo treja. Treba. Šta?
Evo ga. Još ima šta? Ne, ovo ide tamo. Čekaj. Ovo je tu uve donje odmah. Ovo je, možda tvojit ovo. Dobro. Ok. Hoćemo mi. Ovo je baš puno stvari. Samo još ovo za trajanje. I ovo metnemo sa strane i gotovo. Da. Dobro. A moj će zaviti video. I to je to. Dragi naši, evo godine vam hoće nekaj poručit. Evo, ja kao što vidite polako završavam. I to je to sa spremanjem, za sada za ovim, sa ovim dijelom spremanja sobe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav. Pozdrav.